Tog utorka, 18. jula 1944. godine, inače 199. dana po Gregorijanskom kalendaru, vreme je bilo vedro i toplo. U toku je bila bitka za Normandiju. Premijer Japana Hideki Tojo podneo je ostavku zbog bezuspešnih napora u ratnim pohodima. Pesma Binga Krozbija, Nedostajaćeš mi, bila je prva na američkim top listama. Velimir Bata Živojinović je tada napunio 12 godina, a čak Noris je imao 4 godine. Taj dan je inače veoma bitan za njih dvojicu jer je rođena ona, žena koja će kontrolisati koliko će Bata ubijati Nemaca u partizanskim filmovima i kada će čak Noris postati teksaški rendžer. Borci protiv zla dobili su konačno pravog saveznika koji će iz senke nadzirati svaki njihov korak. Milka Canić. Taj dan važan je i za Srbiju jer se rodila Milka Canić. Mnogi u šali kažu da je zemlja baš na taj dan nakratko stala jer je konačno dobila svog supervizora. Milka Canić. Milka Canić završila je filološki fakultet u Beogradu, nakon čega je radila kao profesorica u gimnaziji u Prištini, u Vojnoj gimnaziji u Beogradu i 15. Beogradskoj gimnaziji. U radio televiziji Srbije radila je 5 godina u programu Srbija danas. Kada je videla gde je Srbija danas i da se nije pomerila ni od juče, a da se neće daleko micati ni sutra, promenila je emisiju. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. U kvizu slagalica svojim znanjem nadzire takmičare i ne dopušta gramatičke greške. Sa dve reči koje izgovara svakodnevno, postala je popularnija od onih koji se trude da rečeničnim konstrukcijama zasene mnoge. Jedan Arnold Schwarzenegger je u hollywoodskim filmovima morao izgovoriti više rečenica kako bi se proslavio. Dobroveče! Dobroveče! Milka Canić je u emisiji Slagalica naš odgovor na hrvatsku kviskoteku. Lazo Goluže nije postao toliko popularan koliko je to pošlo za rukom našoj Milki Canić. Na mnogim internet sajtu posetioci iskazuju svoju zabrinutost šta bi se desilo sa emisijom kada bi gospođa Canić otišla na godišnji odmor. Pretpostavljaju da bi emisija morala da pauzira neko vreme dok se Milka ne vrati. Jedna od šala koja kruži internetom, a u kojoj je glavni junak upravo Milka Canić, kaže da ako bi se srela sa James Bondom, on bi joj rekao prilikom upoznavanja: Bond, James Bond. A Milka bi mu odgovorila: Več, dobro več. Milka Canić je svesna svoje popularnosti i stoički je prihvata. Iako je poznata ličnost, većina ljudi ne zna mnogo toga o njoj. Svojim šarmantnim osmehom stekla je mnoštvo obožavalaca koji nestrpljivo čekaju početak slagalice kako bi je videli i čuli. Ljudi koji verno prate njen rad savjetuju da ako ste celog dana bili loše volje i raspoloženja, ukoliko osjećate da vas niko ne voli, znajte da postoji bar jedna osoba koja će vam poželeti lep ostatak večeri. Milka Canić. Ima dvoje dece, a omiljene boje su joj plava i bela. Milka Canić nema vremena za spremanje ajvara kao druge bake, ali će knjigama posvetiti i 25. sat dana. Već 30. godina živi u beogradskom naselju Vidikovac, u stanu sa kog vidi čak i Avalski toranj. Sa 16. sprata ona svetu želi dobro jutro, dobar dan i laku noć, a ne samo dobro veče. Za emisiju Novi tabloid, o Milki Canić razmišljao Nemanja Grujin. Milka Canić. Sad ima jedan veliki problem, kako ja da kažem dobar dan.